Eto vidimo ovaj put. Od škole. Abdaković, da vidimo kako se to radi. Danas su izgleda nešto nasipali. Evo da te vezili. Pripremite. Ako i danas rade, pauza je. Dalje se radi, ali neću ja dalje, da vidimo. Fino se to radi. A tako. To je fino. Sad ćemo se okrenuti pa nazad. Znači, okrenuli smo se i idemo polako. Ovdje će uskine.